Ajmo, kafica! Vidite, a? A? Ovo je najbolji blend, pomirišite. Ovo je najbolji blend koji možete da nađete kod nas. Znači, Ethiopian Heirloom i Pacadillo, onaj iz El Salvadora. Ma znači, to je Dragane, lude, da li osjetite, to se širi, to nije kafa, to, kad popijete, to samo ovako prođe sve kroz vas. Samo se čovjek digne. Pogledajte kako miriše, a? Kako divno jutro, a? Išao? Jel jest? Da, baš divno. Okliznuo sam se jutros na Šivanovu povraćku, pao i glavom razbio rukohvat 8700 metar za mene. A, o puno, da. Ali, ako pogledate sa druge strane, nije vam ništa. Koliko ljudi tako pogine na stepeništu, oklizne se tap, udari potiljkom, glavom i kraj. Vi treba da ste srećni, nije moj ništa. Moj da sam poginuo nego 8900 metar za mene. Dobro, par, ajde, kad nije bilo par? Kad nije bilo para, ajde, molim vas. Vi, Dragane, sve cool, sve stoji. Krul. Ajde, se može reći da je krul što ti Saša iz banke, kojem duguješ kredit u Švajcarcima, zvoni svako jutro na vrata, a ti ne izgromom rasilaži na izgradu, a tvoja žena plače, onda je sve krul. Vidim da čemer i jad okoliša ne utiče na tvoje raspoloženje. Molim. Čekaj da pogodim. Mora da si nasledio šestosoban stan od neke pobočne babatetke koja je pandrknula pre koji sat, pa si ga ti dobio na svoje ime. Nasledio si ono što pošten čovek na Balkanu ne može da zaradi za čitavog života, pa čak i ako štedi i jede samo rotkve strugane i palentu nakrupnom. Potpuno si kriv. U potpuno ste kriv. Pa nije ništa, nisam nasledio, ima godinu dana. Pomreše? To je kafa. A? Znaš što tebe posjeća ovaj mirijes u vazduhu? Muška svačionica. Šta? Fudbalski klub u Šorin Miletić. Anti jak mirijes žljezdane izlučevne muškog tipa. Da. Šta bravo, meni govorite? Bravo, Boški. Ma šta bravo, Boški? Tušira sam se dva puta od jutra. Pa nije to do tuširanja, druže. Ne pomaže to tuširanje. Voda znam majko. Šta, je... šta ne pomaže? Šta pričate? Ajde, znam ja šta je to. Šta je živio to? Sam ja sa dva drijepca u 17-18 kvadrata, jebote, muška. Tačno si osjetio kad odlaze ili idu u neku aštetu. Pa ne moraš ništa pričati. Tačno znam šta je bilo, evo pjesničiti. Upoznao si osobu ženskog spola i ona ti je dala jasne signale da želi imati nešto sa tobom. A u tebi je to probudilo hormonske izlučevne jer podsvijest radi biologija i misle da će doći do seksualnog dobitka. Je li tako? Jasni signali su SOS za ljubav. Može. A dobro, je. Može. Jeste. I mislim da će... A? Da seksualni izgoditek, da kažem, veoma blizu, to jest, svi se nadamo najboljem, jel taj ko nadam se, ona i ja, već večeras, pošto, idemo na večeru, a znate da idemo na večeru, ne restoran, idemo kod mene, bam! Da nije Vukosava, na meni još kembe čorba, ona je obožava uz mladi luk. Onda se koji soja borba, Kakav Vuka, you die, beži. Koja Vukosava, svašta. Upozno sam ne divnu, najdivniju devojku, ne znam, ja se glupo kažem na svetu, ali mislim možda i ne znam, sad sam zbunjen. Znači, istek, ja vam, ona radi tamo, zaposlila se tu u teretani, tamo ispod moje zgrade da ja dolazim i bukvalno ja vam ne mogu da objasnim, mi kako smo se videli, mi smo se pogledali, ona tamo stoji i onako ukoso preko benča smo se videli i tu je kliknulo, to je to. Znači, ja mrzim romantične filmove, ali stalno nešto predstavio kao ljubav na prvi pogled, to se meni nikad nije desilo. To je to. Znači, istog momenta sam znao da je to to. A ona, ljudi, vi ne znate da li je ona lepša ili zgodnija, ali... Ali je mentalno zostala. Ne baš pametna devojka. Da li ima alopaciju, ono? Šta? Opadaju kosom velikim busenima. Ili oni što se češu s krastom. Ali to ima šampon crveno. Nema, ne, šta je s vama imao volku kosu, crvenu, prelepu kosu, ljudi, prelep tenom, kad, šta pričate, odakle vam to sad, crteglo? Ljubica je divna, znači, ne možeš veruješ. O, čekaj, bo, pa nisi ti obojanjica, mala.
Koja Bojanica? Ti sa njom započeo nešto, jebi ga pa. Ej, tu sam... Ne, kakav Bojanica? Neću, ona me uopšte ne zanima. Šta je, pa već u koliko? Više od godinu dana me vuče za nos. Tama nešto kao malo krene, ali nije sada vreme. Okej, nije sada vreme. E, ali, znaš, bivši momak me zvao, ali samo da se vidim s njim. Ajde, idi, vidi se s njim, sve ja razumem. E, ne, pa bili ste ovdje prisutni, ladno baci, ja imam dete. To je tako njoj. Imam dete, pa šta pa ja ne mogu da se nosim sa tim svim stvarima. Vuče me za nos, ljudi. Prvo da vam kažem, razmišljao sam malo i da pustim pričicu u firmi, a? Da pustim, neka čuju i ona i Magda koja mi ne odgovara na poruke. Neka čuju, neka malo vide gospođe Desu. Shvatite što ću ja kažem? Da. Da. O, za cenu dve buhtle, ja i moj pomoćnik. Da? Možemo da to uradimo za tebe. Hajmo, idemo! Dragane, operacija Gluvi telefoni može da počne. Zovi najveću alapaču u firmi. Alo, alo, liči. Dobro. Koliko je, Dragan, ove torbica, brate, mili, iz Novog Sara, tu sam pored tebe. Šta ima novo u Krvas kancelariji? Nemoj zajebavati. Lončar otišao da operše slijepo crevo. Pa kad jede se mek. A znaš šta je bilo kod nas? A? E, Boški je smuvao mačku, manekanka prava i ova instrukcija što daje... Starleta u instrukcija što daje u vježbanju, da. Zaljubila se duši, ne pušta ga. Samo mu frcaju poruke na telefonu, da. Ma nije mentalno, nije. Što? Ima i kosu i sve. Da, je, pa da. Zaljubili se, šta? Zaljubili se, nije dvoje, razumijaš ti to cvjeta? Ludilo mozga, da. Aj, a kad se vraća Lončar? Aha. A da jebe s njem, on ode dolje, ode u Liku, jel? Ajde. Ajde, čujemo se. Dobro, malo nakićeno. Ali i šta sada, koji su koraci? Sada samo osluškuj zvukove gradske džungle. Opa! Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe je pri vezi i kaži, šta je bilo Ildika? Nemoj zajebavati. A, ja, umro. Ko? Lončar. Pa se zna kada je sahrana. Javit će. Ej, dobro, važi. Ko? Boškić nije tu. Jesi čula? A šta si čula tačno? Da je verio mis Štranda i da je trudna sa blizancima. Pa su njegovi boge. Šalim se. Fantastično. Važi, reći ću mu da ti se javi kad dođe. Ajde, važi. Svako malo dodaj. Ne, bez ovo još da, i bolje. Ali treba svi da vide da smo i najgore trošadžije u firmi, jel? Treba mi da vide poslije kad se proširi vijest da kod nas se vuče najviše struje i da mi treba da plaćamo, jel? Šta pričaš? To treba. Pa da, najlakše ga ostaviti tako na kompjutor i koga jebe. A boga njegova, ne stavit ću ga u bazu. Ne, ali razmišljam sad ovo, ovo još sad bolje zvuči. Ovo ima da odlepe sada. Ovo sad će to da prođe celu firmu i magik, ima da odlepe. Ma znam kako je, ma to je ljubavno, to radi samo na to. Tako je. E, ljudi, stvarno, mislim da ne davim. Znam da čovjek ovako u ovim momentima zna malo i da udavi. Znači, ovako se, ja se osjećam trenutno, ljudi, kao da sam spavao negdje u nekoj sivoj zamračenoj sobi 20 godina i da me neko drmlo i da je najlepši prolećni dan na svetu. Znači, da sam samo ustao i ono, ja imam toliko snage. Znači, kako spavanje, to što ono inače popodne legnem 3-4 sata, nikad, ne, gotovo, ovako, paf, to je ledjen, kao da imam
Ma znam 50 tako kilo. Na što misliješ, razumiješ ti. Merka Smirka rekla da je ona zaljubljena u mene, razumiješ ti. A da. I ja bio, išli mi, ja vozio nešto, neku robu, bosta lijeku da se da, radio, ja imam taj osjećaj. I išli na Vrelo Une, tamo bili blizu, i ja to pričam Mirkicu na mom poslu. Ne znam da sam pričao, Mirko Cemeš. Da. Kad sam ja to njemu, sam njemu suze počeo roniti od sreće. Kaže, stani, ovdje ima tu 3 minuta do Vrela Une, ajmo se kupat. Kaže, nemamo gaće, čekaj Mirko. Kaže, goli, muški smo. I krošu, ma ne, da, tu snagu. Da, razumiješ te kad osjetiješ to, nije, razumiješ. Sličan primjet, sličan je primjer. Voda, ali, sve se stislo na nam. Ja sam totalno dobio neku novu sliku o životu, novi pogled na sve. Ja i na druge stvari sad drugačije gledam. Ja jednostavno, taj sad svoj osjećaj koji u meni buja, ja imam potrebu sada da širim tu ljubav. Koliko god. Ne preteruj ni Eurovizija.